Jovana, da li se znaju detalji tog sporazuma? Gorane, u 15 časova, kao što ste rekli, u zgradi koja se nalazi iza nas, a to je Gradski odbor Socijalističke partije Srbije, biće svečano potpisan koalicioni sporazum opozicije koja je uspela da pribavi, kako se to popularno kaže, 42 odbornika i da na sledećoj vanrednoj sednici Skupštine grada smeni sadašnju vlast. Ono što smo uspeli do sada da saznajemo, ipak niko ne želi da daje izjave pre 17 časova i pre nego što se to desi, to je da će Srpska napredna stranka dobiti gradonačelnika. Pretpostavlja se da će to biti Miloš Vučević, koji je sada predsednik gradskog odbora te stranke. Kada je u pitanju predsednik Skupštine, to mesto će pripasti Socijalističkoj partiji Srbije i nezvanično smo saznali da će to biti Siniša Sević. Kada je u pitanju zamenik gradonačelnika, on će biti iz stranke Demokratska stranka Srbije i za sada se spekuliše da bi to mogao biti Borko Ilić, dok će odbornička grupa Novi Sad odmah dobiti mesto pod predsednika Skupštine grada. To je nešto što za sada znamo, ipak sve naravno detalje ćemo znati posle 17 časova. Interesantno je da se ovde u Novom Sadu u isto vreme, tačnije u 17 časova, održava i skup građanske Vojvodine, nevladine organizacije, koji zapravo govori stop fašizmu i stop mržnji, a tiče se grafita koji su juče osvanuli na platou Filozofskog fakulteta ovde u Novom Sadu i koji su upućeni Igoru Pavličiću. Oni kažu da je to jedan čin mržnje i da će danas ovim protestom u 17 časova to pokušati i da spreče. To je to sve što se zna, za sada je ovo otprilike sve što nam je poznato, naravno mnogo ćemo imati više informacija u našim narednim vestima. A Jovana, da li je potvrđeno da će sednica gradskog parlamenta biti nastavljena 12. septembra? Živana, nakon odlaganja prošle nedelje sednice Skupštine grada, ona je bila odložena, sećamo se naravno, zbog toga što nije bilo kvoruma, ovih dana se spekulisalo kada će ona biti zakazana, koji su ti zakonski rokovi, kada mora biti nastavljena ili će Novi Sad za jedno 6 meseci dobiti prinudnu upravu. Danas smo konačno saznali da je ona zakazana za sledeću sredu, tačnije 12. septembar u 11 časova, sa istim dnevnim redom kao što je to bila i ona prethodna koja je odložena i koja je organizovana na zahtev opozicije koja sada ima 42 odbornika i planira da smeni gradsku vlast. To je za sada to kako su oni zakon protumačili kada bi ona morala da se održi. To nam je danas i rekla predsjednica Skupštine Novog Sada Aleksandra Jerkov, ali evo i šta je još ona danas rekla novinarima. Nikakav zakonski rok ne postoji da se odložena sednica mora zakazati u nekom određenom terminu. O tome ni zakon o lokalnoj samoupravi, ni poslovnik, ni statut grada ni na koji način ne govore, a predlagači dnevnog reda o tome nisu zatražili zvanično mišljenje Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu, tako da se radi o nekom njihovom slobodnom tumačenju.